I ćao svima, dobar dan ili dobroveče u zavisnosti od toga kada gledate ovaj video. Moje ime je Olja Rodić i dobrodošli na kanal Studija Touched by O. U današnjem videu za vas sam pripremila kako se radi sa sanjenim Builder Cover gelovima. Oni su iz kolekcije 2005, 1000 puta sam to ponovila, 1000 puta sam to rekla, mislim da to više vrapci i ptice na grani znaju. Jednostavno želim da vam kažem da su njeni gelovi apsolutno, pored toga što su bezbedni za zdravlje vašeg klijenta, samim tim i uskraćujete postupak korekcije ili novih noktiju. Šta to znači? Njeni gelovi su, pored toga što, opet kažem, su bezbedni za zdravlje vašeg klijenta, jako postojani i onog momenta ako pravilno napravite nokte sa njenim, ajde da kažem, hibrid gelom, izgradite nokac, nanesete boju, ti nokti zaista bez šale, što bi moji klijenti rekli, traju do penzije. Jednostavno sa njenim materijalom nema odizanja, od nokatne ploče nema vazduha, nema bakterija, nema svih tih, ajde da kažem, stvari koje vam kasnije prave probleme. I što se njenih gelova tiče, ona je neko ko preferira bez pripremnih tečnosti, dakle na dobro pripremljen nokat granulacije 240 turpijom, samo 96% alkohol prebrišete nokat, nanesete hibrid gel i na taj tanak sloj hibrid gela nanećete ovaj Builder Cover gel koji sam vam ja sada u videu prezentovala. Dakle, apsolutno kada uđete na njen profil možete odabrati Builder Cover gel koji apsolutno boja koja vama odgovara. Dakle, imate tu pregršt stvari koje će vam se dopasti. Builder Cover gelove imate sa cepkanim folijicama, imate sa konfetama. Sanja ima tu milion tih, hajde kažem, varijanti koji su stvarno ono da prodaš bubreg da bi upotpunio kolekciju. Ja koja uvek kažem, to je to, kupila sam sve, više mi ništa ne treba, ona me uvek iznenadi i uvek izbaci nešto novo i naravno to novo meni opet treba. Tako da sa njom nikad niste prosto sasvim što se toga tiče, uvek vam nešto zafali, uvek vam nešto treba i ona je zaista toliko fantastična da u svaku porudžbinu koju poručite dobijete i poklon. Tako da, ukoliko vam se ovaj video dopada, obavezno ga lajkujte, pretplatite se na naš kanal i uživajte u ostatku koji sledi. Ukoliko vam nešto nije jasno i ukoliko ste u nekoj nedoumici, da biste nešto možda pitali, a da niste sigurni, slobodno me pitajte i ja ću vam rado odgovoriti one sekunde kada budem stigla. Naravno, zato sam i tu i hvala vam na onolikom broju subscribera i na velikoj podršci, jer ja sam tu zbog vas i hvala vam na tome. Ljubim vas, ćao! I ćao svima, za današnji video smo pripremili iz kolekcije 2005 gel koji se zove Gift. Šta je bitno kod ovog gela? To je, ajde da kažem, kamuflažni gel koji u sebi sadrži sitne male cepkane folije, što je jako dobro jer sa ovim gelom možete skratiti i prekratiti proceduru ukoliko vas smara da cepkate folije i da nanosite tako na nokte. Ovde možete završiti za jako kratko vreme apsolutno čitavu priču, tako što ćete već napraviti sa, ajde da kažem, gotovim gelom. Kod sanjenih gelova je poenta da se dobro promešaju, jer se svi ti papirići i pigmenti zapravo slegnu dole. Evo što možete i da vidite. Pogledajte vi ovo savršenstvo. Tako da ćemo promešati kako bi se folije podigle. I šta je važno da vam kažem kod ovog kamuflažnog gela? Jako je važno kako radite pripremu nokta. Dakle, kada su njeni gelovi u pitanju, ona ima
iz njene kolekcije Hybrid gel, tako se zove gel koji je, ajde da kažem, namenjen da se stavlja kao baza i ispod tog gela apsolutno ne morate raditi nikakvu pripremu nokta pripremnim tečnostima, što je jako bitno jer ne trujete vašeg klijenta i apsolutno skraćujete sebi proceduru i vreme trajanja korekcije noktiju. Tako da, em što ste zaštitili klijenta i sačuvali mu zdravlje, skratit ćete i postupak i proceduru rada. Sad ovako, zamislit ćemo da na Tipsy imamo gel koji se zove Hybrid, tako da u tankom sloju Hybrid stavljate. Ima jedan video kod nas na kanalu kako se stavlja Hybrid gel i uopšte imate sve o njenim proizvodima na našem kanalu. Tako da ovo je danas prezentacija, ajde da kažem, gela koji ćemo raditi bez hibrida, ali ukoliko rešite da radite na klijentu ili na vama, apsolutno ono što je potrebno da znate je da dobro pripremite nokat. Kada kažem dobro pripremite nokat, apsolutno smatram da je, pošto ne koristite pripremne tečnosti, da je jako važno kako ćete pripremiti nokat. Priprema nokta ide granulacijom Turpije 240 i kada pripremite nokat granulacijom Turpije 240, jedino što ćete staviti od pripremljenih tečnosti je 96% alkohol, tačnije prebrisat ćete nokat sa njim i nakon toga ćete naneti hibrid u tankom sloju i nakon nanošenja hibrida u tankom sloju i sušenja 60 sekundi možete koristiti bilo koji od njenih kamuflažnih gelova. Ja iskreno da kažem veliki sam fan i ljubitelj njenih ajde da kažem proizvoda, zato što su zaista za klijente ajde da kažem što se zdravlja tiče, zaista su prošli sve moguće i nemoguće testove, znači nisu štetni za organizam, tako da iako se brzo sa njima radi, kao što možete vidjeti, oni su samo nivelišući i samim tim ste skratili proceduru rada. Okrenemo nokat naopako, u ovom slučaju tipsu, da pustimo da se gel sam niveliše i nakon toga kada se gel sam niveliše idemo u lampu na 60 sekundi. I ovdje ćete vidjeti danas u današnjem videu koliko u stvari njeni gelovi i ne moraju da se turpijaju. Tako da sa nekom najminimalnijom turpijažom vi ste apsolutno namestili klijentu nokte i skratili sebi proceduru. Tako da zašto biste turpijali 2 sata i apsolutno klijentu i vama skraćivali vreme kada to ne morate da radite. Tako da sad ću da ga pustim malo još da se izniveliše i kada se izniveliše idemo u lampu na 60 sekundi. Evo ga. I vraćamo se nazad u video. Ajmo. I evo ga, izašli smo iz lampe. Ovde, ako vam je potrebno, što ja mislim da nije, jer evo možete pogledati kako se on sam podesio i nivelisao. Evo, pogledajte. Što je savršeno, jer apsolutno nemate nikakav napor, niti turpijanje, niti bilo šta. Tako da ovde jedino što nam preostaje da nanesemo iz njihove kolekcije takođe Lab Queen Top Coat i to vam je cela matematika. Tako da ću ja to sada odmah uraditi. I idemo.
Također top coat možete staviti u tankom sloju, gledajte da ne dodirujete zanoktice i to je cela matematika i poenta. Neko me je skoro pitao da li treba top coat da se hladi. Apsolutno kod njenih top coatova uopšte ne mora, jedino što je poenta je kad stavljate ulje za zanoktice da baš ne možete preko nokta, već samo na kožu. Evo ga. Evo kako izgleda nokat. Nije moguće naći iz svakog ugla da to izgleda i da se vidi. Evo, stavit ćemo ovako, pa nadam se da se vidi. Kada smo naneli top coat na nokat koji je apsolutno nivelišuć, naneli smo top coat i top coat je potreban da se suši 60 sekundi u LED lampi iz također njihove kolekcije Lab Queen. Isto je no wipe, znači nema fiksiranja, tako da ajmo u lampu da nam se ovo ne bi razlivalo i vidimo se za koju sekundu kada se nokat osunče. I evo ga, kada smo izvodili nokat iz lampe i osunčali top coat, evo kako nokat izgleda. Dakle, poenta cele priče je kolekcija 2005, Gift gel je u pitanju. Vi naravno možete kada uđete kod nje na profil izabrati boju koju vi želite sa tim cepkanim folijama. Imate folije, imate sa konfetama, imate obične cover gelove, dakle apsolutno je nebitno i stvar izbora. Danas sam htjela da vam pokažem ovaj i mogu da vam kažem da sam oduševljena njime. Njeni builder cover gelovi su toliko fantastični da apsolutno, evo, kroz ovaj video ste vidjeli da nikakvog trupijanja nije bilo. Naravno, ukoliko ste vešti, moći ćete da nanesete iz prve na jedan tanak sloj sledeću kuglicu i namestiti gel onako kako vama odgovara. I odmah nakon toga top coat. Oni koji su manje vešti, možda će im trebati malo više rada ili u više slojeva. Dakle, 1000 puta sam rekla i nije mi teško da ponovim 1000. Prvi put, dakle, ukoliko niste vešti, a gel vam je srednje gustine, dakle, nanesete tanak sloj, pa sušite, pa tanak sloj, pa sušite dok se ne uvežbate. Da vam taj isti materijal ne bi curio u zanoktice. Ukoliko vam iscuri materijal u zanoktice, prvo taj nokat neće trajati, drugo što to neće izgledati ni estetski lepo. Tako da ukoliko vam se ovaj video dopao, obavezno ga lajkujte. Ja odo da vam snimim još videa, pa se vidimo kroz nedelju 2 dana. Ćao!